Oplenac je posetila koalicija za Kraljevinu Srbiju, gde je svih 250 kandidata za poslanike položilo zakletvu na vernost borbi za obnovu Kraljevine Srbije. Na ovom svetom mestu gde počivaju naši slavni vladari, a pred Bogom Karađorđa, kralja Petra I, zaklinjemo se svojom čašću da će vernost služiti kralju i otadžbini, tako nam Bog pomogao. U nedelju monarhisti počinju bitku za obnovu suverene, ustavne, parlamentarne Kraljevine Srbije. Prvo na izborima, a onda i u parlamentu. Samo kralj kao nestranačka ličnost može da se izbori sa partokratijom. Ne kaže naš narod džabe, bez kralja ne valja. Živela Kraljevina Srbija!